Ostaviš. Svako je trenutak, zemljite se i vatromet, učak, kuma i kume, Šutkovci Laboće 2012. godine. Oni koji žele vidjeti mogu izaći da pogledaju. Vjerujte mi, bit će veličanstveno. Još jedan put, ponavljam, kuma Šutkovci Nanja Ilići Koća, Šutkovci Gleda smo svi koji su vatrometa. A ti ne da. Ima učak, sedi, Ne mogu ih snimati i slike. Vidi ovo, evo. Vidim šta smo napravili. Serio, это метафора. Al verem. Esa no.